Ćao svima, evo nas ponovo. Odlučila sam da snimim ovaj kratak video da bih vam pokazala 5 proizvoda kojima sam oduševljena. Znači da krenemo od ove maskare. Ovu maskaru su mi mnogi od vas preporučili i pročitala sam na milion foruma i na milion stranica kako je ovo najbolja maskara koju je Avon nikada izbacio. I ovo je Avon Super Shock Max maskara. Znači pakovanje od 10 ml, boja black i ovo predivno praznično pakovanje. Ovo je znači kolekcija Barok. I sada, meni originalna Super Shock Max maskara nije odgovarala, znači to je bilo ono plavo pakovanje koje je izašlo tamo negde na proleće, marta, aprila. Nešto mi četkica uopšte nije odgovarala, uopšte mi se nije sviđala, ja sam je dala mami. Ali videla sam da je ova četkica mnogo drugačija od te. Ne znam da li lepo vidite. I mnogo mi se sviđa. Danas sam je prvi put stavila, tako da je ovo nekako moj prvi utisak. Oduševljena sam. Stvarno vidim o čemu je, znači zašto su svi tako srećni i uzbuđeni zbog toga i zašto se svima tako sviđa. I još više mi se sviđa cena, znači u ovom katalogu C17, ona košta 350 dinara. Mislim da je to savršena cena i ova maskara je stvarno super. Nastavit ću da naručujem i eto, imate tople preporuke od mene. Zatim ono što ide uz to, ovo je bio set koji je u prošlom katalogu mogao da se naruči za 700 dinara. Ovo je isto barok pakovanje i ovo je Ideal Flawless kameni puder u boji light medium. Mislim da je to jedina boja, nisam sigurna. Znači, dolazi sa ogledalcem, da ga pokrijem, da vas ne zaslepi blic, boja i sunđerčić. I sada ga imam na sebi, jako je lepa, znači mislim da boja svima odgovara, pošto je light medium, i jako mi se sviđa, jako je praktično pakovanje, baš zbog tog ogledalca. Što meni smeta, pošto ona Color Trend kolekcija, onaj puder koji ja koristimo, nema ogledalce. Tako da mi se to jako sviđa. Sada, ova 3 proizvoda, ne znam da li se sećate da je pre 2-3 meseca, Avon imao nagradnu igru, pa ako kupite neke make-up proizvode sa određenih stranica, treba kupiti 2 da bi se dobili jedan kupon. I sad mama i ja smo kupovale, ne znam, nekom za rođendan, imali smo ta 2 kupona i onda smo poslali i mama je osvojila, to je nagradna igra, osvojila je paket nagradu, znači sa 5 proizvoda i stigla nam je dnevna krema, ona tonirane Truly Radiant kolekcije i Solutions kolekcije, zatim Little Black Dress Parfum i ove 3 proizvoda koje ću sada vam pokažem, koji su me stvarno oduševili. Prva 2 su iz Planet Spa kolekcije i ovo je Bali Botanica kolekcija. Znači ovo je sprej za telo i ovo je puter za telo. Ja sam oduševljena. Ja inače sprejeve za telo ne volim, uvek mažem losijon posle tuširanja, ali ovaj sprej mi se mnogo sviđa što nije masan, jer imam onaj jedan iz Avona sa šljokicama zlatni. Njega sam dobila u jednom setu prošle godine i prvo što ima šljokice, znači sve mi šljokice ostanu po rukama, drugo što je nekako masniji. Ove mi se mnogo sviđa, ruke su mi posle normalne i mnogo lepo miriše, stvarno ga toplo preporučujem. Ne znam koja mu je sada cena, mislim da ima neka ponuda ako kupite 2 za toliko dinara, znači stvarno ne znam. A ovo mislim da sada nema u ovom katalogu. Ovo je teglica me oduševila. Mislim, posle kada ga budemo potrošila, ovo ćemo da koristimo sigurno za nešto. Znači, isto Bali Botanica kolekcija, puter za telo. Eto. Mnogo lepo miriš. I mnogo mi sviđa što je puter, gušći je i jako se lepo nanosi i koža ga jako lepo upije. Tako da sam stvarno oduševljena ovom. Mislim, svi znamo da je Planet Spa mnogo lepa kolekcija Avonova. Izvinite. I jako sam oduševljena i stvarno preporučujem kada bude bio sledeći put u katalogu da ga naručite. I poslednji proizvod jeste ovaj iz Advanced Techniques kolekcije. Ovo je znači ulje za kosu sa arganovim uljem. Ja imam ono u zelenom pakovanju za suve krajeve, međutim ovo mi se isto jako sviđa. Ovo sam ja planirala da naručim. Pa stalno planiram da ga naručim, ali nikad nisam i onda kad sam videla da ćemo ga dobijemo u ovom paketu, rekao je super. Znači opet morate da operete ruke posle njega, on se nanosi, samo da nađem
Evo ga. Znači, tretman bez ispiranja sa arganovim uljem, upotreba, sipati proizvod na dlanove i naneti ravnomerno na kosu prosušenu peškirom. Da, i oblikujte kao i inače. Jako mi se sviđa kosa, primetila sam da mi je kosa mnogo mekša posle njega i stavljam ga, znači, posle svakog pranja kose. I to bi bilo to. Nadam se da sam vam pomogla. Ukoliko ste se dvoumili možda oko ovih proizvoda, stvarno sve tople preporuke, ja sam stvarno oduševljena. Nemojte zaboraviti da lajkujete video i da se subscribe-ujete i da lajkujete moju Facebook stranicu, kao i da me nađete na Instagramu. Pa se vidimo uskoro, ćao!